trpi bolju, ko me ljubi, ljubi nevolju. Ajmo momci. Ja sam zla varnika, srce mi je plastika. Pazi, pazi sebi da ne naudiš. Dajem noć, dajem dve, da sa mene skineš sve. A šta ću s tobom kad se zaljubiš? Devojke. Ćao ljudi, dobrodošli u novu epizodu Baci 5 podcast kviza. Današnji prijatelj emisije je jedna mala devojčica Vera Ilić. To je devojčica koja je bole od cerebralne paralize i njoj možemo pomoći porukom 1098 na 3030. Tako da ovu emisiju posvećujemo njoj. Današnje gošće koje smo vam pripremili, mislimo da vjerojatno svi znate sa društvenih mreža. To su dve sestre, fitness bliznakinje. Pozdrav. Natalija i Julija. Pogađite koja je koja. To je zadatak za gledalce. Da. Dobro. Ćao devojke. Zdravo. Jeste dobro, kako ste? Odlično, hvala na pitanju, kako ste vi? Pa evo, držimo se nekako, nadamo se da će ovo da prođe lagano. I mi isto. Nemojte da imate tremu, stvarno, opušteno je sve. Recite nam šta ima? Ništa. Eto, radi se, uživa i tako u krug. Ako hoćete da se možda predstavite gledalcima koji ne znaju ko ste, čime se bavite. Može. Ajde, može. Pa mi smo fitness bliznakinje, devojke koje na društvenim mrežama promovišu otprilike zdrav način života i eto, healthy lifestyle. Tako je sve zanimljivo, lepo, što utiče i lepo i na publiku, to jest vas. Objasnili smo koncept, ovo je kviz. Pa nam recite, da li ste spremni da krenemo sa kvizom? Naravno, opušteno skroz kao što ste nam i vi rekli, tako da baš se radujemo pitanjima. Ako budu teška, posle ćemo se videti. Da, Goran, pripazi šta pitaš. Hoću, naravno. Ništa, krećemo sa prvom igrom. Ona se zove Planeta znanja. Ovdje vam svaki tačan odgovor nosi 1 poen, imat ćete 2 ponuđena odgovora, znači 50% šanse su da pogodite iako ne znate. I u suštini, pitanja su opšte kulture, mislim da su čak i u vašem fazonu sportskom, tako da možemo krenuti sa prvim pitanjem. Može. Koliko kilometara se trči maraton? 21 kilometar ili 42 kilometra? Možemo. Ajmo isto vreme. 42. 3, 2, 1. Da, 42. To je tačan odgovor, osvojili ste 1 poen. Idemo na drugo pitanje. Ajde. Šta nije olimpijska disciplina? Ragbi ili rukomet? Hoćemo li? Možeš ti slobodno. Nije olimpijska disciplina ragbi. Ste sigurni? Nisam. Rukomet. Ne znam, nek bude ragbi. Ajde, nek bude ragbi. Dobro si pretpostavila, ragbi je tačan odgovor. Može, super. Za sad imate 2 poena i 100% ste. U kom sportu se organizuje takmičenje Tour de France? Biciklizam ili trčanje? Pa ajde, na sreću. Pa poznato mi je. Mislim da je biciklizam. I ja isto. Biciklizam. Tačan odgovor, devojke, nevjerovatno ste. Kad se dva mozga spoje, to vam je to. Slobodno mi svi da pogrešite. Pa naravno, igramo. Da. I ako se ne snađete negde, znamo sve, porukica uvijek može da se pošalje i mi opraštamo taj negativan odgovor. U redu. Ovo je možda malo teže, isto je vezano za sport. Dobro. Koji sport se igra u NHL ligi? Da li je to hokej na ledu ili američki fudbal? Mislim da je... Šta ti misliš? Pa ajde tvoje mišljenje nek. Hokej na ledu. Tačan odgovor. Onako napravimo pauzu, možda bude malo zeznuto, ali tačan odgovor. Super. 100%. Mi bismo svakako posle jednu porukicu. Vidite ovako, imamo još 6 pitanja. Mi smo sigurni u svoje znanje. Aha, onda pošaljite porukicu. Onda slobodno. Može. Znači, 1098 na 3030, to je za Veru Ilić.
Možete i vi dok mi šaljemo sada gledaoci i vi da pošaljete. Evo. Ja sam poslala. Evo ja. Bravo, devojke, bravo. Svaka čast. Hvala. Idemo dalje. Ovo je jedno škatljivo pitanje. Koji je svetski rekord u imanju partnera za jedan dan? Dobro. 112 ili 919? O Bože, kakva, nema zlatne Čim je sredine. svetski rekord, mora da je veliki broj, tako pod B. Nek bude. Pazite, oba su velika broja, iskreno. Nek bude ovaj veći. Opet tačan odgovor. 919 partnera je svetski rekord. I to je postavila Lisa Sparks, ako vas zanima. Devojke, Svaka mi čast. imate intuiciju, svaka čast. Hvala puno. Pa rekli su da kad se spoje dva mozga tu nema greška. Tako i vi kad spojite pitanja, odlično su. Za sada, nemojte prebrzo. Dobro. Idemo dalje. Ko je bio Arnold Kegel? Sportista ili ginekolog? Hoćemo pod B, ginekolog. Da, ginekolog. I ovo ste pogodili. Sad ste možda vidjeli na internetu, to je viralno, te Kegelove vežbe. Pa i mi smo završili medicinsku srednju. Pa da, pa vi bi morali da I znate. po struci smo i Ginekološke. babice, tako da nam je poznato to. Svaka čast. Idemo dalje na 7. pitanje, 100% se imate 6 poena. Za koji košarkaški klub u Srbiji je igrao Nikola Jokić? Za Megu ili za Partizan? Za Megu. Tačan odgovor. Koji stop? Svaka čast. Pa sportiski ne, volimo sportiste, pratimo. Ne, za sad ste se pokazali odlično. Odlično, baš su super pitanja. Moram da vas pohvalim da ste čak i najsigurniji od svih gostiju koje smo imali. se to Eto, izmeni. hvala puno, mislim, vidite kako zdrav mozak razmišlja. Idemo dalje. Koliko mišića ima u ljudskom telu? 400 ili 600? Ajde ti, Slava. 600. Da, ima od 600 do 800. Mislim da ima čak i tako više se od broji, 600. Da, ovo smo zaokružili. 600, tako? znači Pod B, 600, mislim da. 600, tako je to pod B. I ovo je tačno. Idemo dalje. Pretposlednje pitanje. Koja je najpametnija životinja na svetu? Oktopod ili šimpanza? Mislim da je čak to bilo pitanje kod vas. Jeste. Šimpanza. Tačan odgovor 9 od 9. Strajmo 10 od 10. I ovo posljednje pitanje je iz istorije. Joj, ne volimo istoriju. Do sad niko nije volio istoriju koja je došla kod nas, Da. to da vam kažem, ali dobro, mislim da ćete ovo znati. Ajde. Koja bitka se dogodila 1389? Kolubarska ili Kosovski boj? Kosovski boj. Razmislite. Mislim da Ja mislim da je jeste. kosovski isto. Tačan odgovor. 10 od 10. Ekstra, stara pitanje iz istorije koje sam znala isto. Bravo, devojke, bravo. Da vam kažemo sad, znači osvojili ste 10 poena, 10 od 10 i kada odradite ovako perfektno stvari, osvajate i Idemo planetu. kući. Nećete još. Stavimo planetica onda. I planetica vam daje još 20 poena. Tako da ste vi maksimalne i imate 30 poena. Super, imat ćemo ih. Tamo Ajde mi da je vidimo. broj 3 omiljeni Ja ću da broj. popijem malo vode. Vi kao da ste došli spremne ovde. Ajde da razdavimo Ajde, naše živjeli. pameti. Živjeli. Za 30 poena vaših svaka Da. čast. Ajde da pokidamo. Da kažemo gledalcima, nismo vam pomagali. To da se zna odmah. Stvarno ste znali. Pa mislim, Hvala. rekle su same da dva mozga radi bolje posao od jednog, tako da tu nema šta. Htjeli smo da vas pitamo kako ste se odlučili na veganstvo, na taj način života, ishrane, šta vas je podstaklo? Pa, postakli su nas videi koji smo vidjeli znači, na koji način se priprema to meso, koliko životinja mora da nastrada, da bi da bismo mi ljudi zadovoljili neke potrebe, ali kada smo vidjeli da ni to meso nije toliko zdravo, zašto da štetimo drugima, a opet i našem zdravlju. Tako da smo taman to ukombinovali i znanje i primenili ga na sebi i stvarno, kada smo prestale da jedemo namirnice životinskog porekla, mnogo više smo energije imale. Također smo Pročistila nam se koža. također smo i nabacili mišićnu masu, bili smo mnogo mršavije, tako da ova ishrana nam zaista prija. I spokojne smo i mirne jer ne štetimo nikome, eto. Svaka čast, stvarno Ili imaš ti mislim. da dodaš? Pa isto sve zbog empatije prema životinjama, a onda dolazi i zdravlje i također i planeta. Za sve je dobro biti vegan, stvarno, i mi se trudimo da to prenesemo i
da kažemo da zaista nije teško, da se može sve kad se hoće. Samo eto malo da se osvestite, da probudite tu empatiju u sebi koja se negde zagubila, jer mi uvek verujemo u dobrotu i verujemo da svaki čovjek u sebi ima te dve strane. Samo je bitno da, što se kaže, vuka pazimo kojeg hranimo, da to bude onaj dobar. Eto. Da. Svaka čast, stvarno mislim da danas malo ljudi razmišlja tako da sve pohvale od nas. Hvala puno i drago nam je da ste nas svi pozvali. Stvarno ste super momci i podržavamo vaš rad. Hvala vam. Hvala najlepše. Sad možemo da pređemo na drugu igru, ako se slažete. Može. Prijatelji ove igre su Agape Cards, to su karte koje razvijaju mnoge filozofske teme. U opisu videa imate link gde možete poručiti ove karte i kodom BACI5 možete ostvariti 10% popusta. Tako da, mi ćemo vam sad dati 4 karte. Obe možete odgovarati na pitanja, možete da se dogovorite koja od vas će i na kraju dati taj finalan odgovor i tako dalje, a možete i pojedinačno kako god se vi dogovorite. Dobro. Možemo da krenemo. Može. Ovde. Kako osjetimo? Evo ovdje imamo 4 komada. I sad možete vući Da, šta je poenta? Samo molim vas kad izvučete karte, pročitajte naglas da bi gledalci čuli pitanje. Dobro, jednu kartu. Jednu kartu sad i onda kad Moramo ovu ili mogu da promišljam? možete bilo koju. Tu imate koju god hoćete. Hoćeš. Ajmo. Evo ovu ću. Da vidimo. Koji je vaš skriveni talent? Neka vam svaki igrač da ideju o tome kako da ga iskoristite. Aha. Hoćete jedno drugo i da date, Ideja ili mi da... ili mi da vam damo neku ideju pa da vidimo da li bi mogli to da iskoristite. Ili vi odmah imate neki skriveni talent već koji hoćete da podelite. Pa mi sve delimo na društvenim Ono mrežama. što smo mi videli, jeste da imate talent za muziku i za pevanje. Dobro. Jel to ubrate u talent, jel volite da pevate? Volimo da Da, pevamo. pa to radimo u slobodno vreme. Da. I šta sad treba? Jel mi da otpevamo? Pa možete da otpevate nešto čisto da svi vide talent i tako dalje i onda ćemo ja to oceniti ocenom od 1 do 5. Ajde, baš smo htjeli pred podcast da otpevamo pesmu od Ane Nikolić koja je sad viralna ponovo. Pa ajde da otpevamo, pa vi ocenite. Može. Nemojte slučajno da ste nisku ocenu dali. Nemojte da se brinete, mi nismo Šalim ugodni. se, naravno, mi samo volimo iskreno. iskreno, tako je. da Nata se šali malo. Ajde, krenimo. Može. Kako počinje? Mislite, ja sam zla Barbie. Čekaj. Ajde, 3. Čekaj. Ajde. Ludilo u klubu, sama sam na stubu, srama jer me briga, šta se o meni priča, leđa su mi gola, piće mi do pola, ja baš tako htela sam. Ludilo u klubu, ko karijes na zubu, lepiš se za mene, kažem nemoj sa mnom, mnogi plaču za mnom, nađi sebi bolju, ko me ljubi, ljubi nevolju. Ajmo momci. Ja sam zla Barbika, srce mi je plastika, pazi, pazi sebi da ne naudiš, dajem noć, dajem dve, da sa mene skineš sve, a šta ću s tobom kad se zaljubiš? Devojče, očekivao sam da će biti lošije, zato što sam mislio da je onako na klipu, kad se snimate da je malo namešteno, ne znam da ste to sređivali te glasove, šta već, i uživo mi je bolje, pravo da vam kažem. Ne, ja sam pozitivno iznenađen, stvarno, ali sad svaka čast. Hvala. Malo smo provežbale pesmice, ali baš nam leži. Ovo smo baš super, pevale stvarno, danas stvarno. kad smo se spremali. Od mene jedna čista petica, Ja bi dao 10 da mogu. hvala. tako da se za sad maksimalno, svaka čast, stvarno. Hvala. Možemo da izvučemo sledeću karticu. Može, ajde sad ti ja. Duša. Ja, ove su sve ok, tu gledamo 4 komada da imamo i normalno su dobro. pitanje. Da imate svoje kraljevstvo, koje 3 pravila biste uveli i zašto? Ja znam odmah prvo. Ajde, Mislim da se i ti slobodno. slažeš. Mislim da znaš. Evo mogu da kažem. Može, naravno. Da se, znači, ne ubijaju životinje, znači da ne iskorišćavamo druge. Eto. Dobro. Znači, to je jedno Prvo. pravilo. Drugo, da
da se nekako ljudski mozgovi pročiste i da tu vlada dobrota, ljubav, empatija, razumevanje za druge i naravno pozitivan duh, razmišljanje. Jasno, super, divno. Drugo. I treće. Hoćete zajedno. Može. Kao prvo jedno, drugo drugo. A samo da vidimo šta bismo dale za treće. Da se smisli. Znači, rekli smo životinje, kao sreća, ljubav i treće... Pa ja bih da što više prirode ima, da se što više drveće sadi, da nekako nam planeta bude zdravija i čistija. Da se koriste bolji. Zelenilo da više to bude benzini, nešto da se napravi da bude bolje za gradske, ne znam, neke. Eto, čist vazduh. Više zelene površine. Jeste, da, znači prirode da oživi u potpunosti. Eto, to su 3 zlatna pravila. Možeš dati svoju ocenu? Pa ja bih dao 4. Mislim, slažem se u suštini sa svim što ste rekli. Ja imam možda malo drugačije mišljenje vezano za životinje. Mislim da je to ne u smislu lova i prekomernog broja jedinki, tu možda imamo malo drugačije, ali u suštini u globalu slažem se s vama. Baš i hvala puno na iskrenosti. Također 4 devojke. Slažemo se sa Nikolom, ali svakako imate 4 poena od 5. Odlično, hvala. Super, da. Možemo dalje. Može. Evo ja ću. Treća sreća. Navedite jedan put kada ste učinili nešto dobro, a niste nikome rekli. Možda treba se razmisli malo više. Da se razmisli. Pa ja volim nekad baš da istaknem kad nekome pomognem, da podelim sa ljudima da se i ta, humanost malo popularizuje, ali nekako smatram da nas sve svakodnevno pomožemo i da nam je to nekako opšta kultura, da tipa kad vidim da nekome trebaju da se ponesu kese. Jasno. Pa ne znam, da se pomogne prolazniku kad vidite da mu pomoć je potrebna. Eto, mi se stalno trudimo da odgovaramo i na te inbox poruke gde nas ljudi pitaju i o zdravlju, o nekim psihičkim problemima, kako da izađu iz toga i zaista uvek izdvojimo vreme da njima odgovorimo i u neku ruku im pomognemo. Da, ali ovdje bih baš rekla da nas dve, znači da odgovorim direktno na pitanje. Volimo da kupujemo časopise Lice ulice, jer to prodaju ljudi koji su malo možda zdravstveno oštećeni, ali kako im treba za život, zarađuju život toga i to je jako lepo i u tim časopisima možete mnogo lepih i edukativnih stvari da naučite, tako da eto to bih možda rekla, jer nismo o tome do sad pričale. To je lepo. Svaka čast, stvarno. Hvala. Ovdje od mene imate 5. I mislim da samo treba da nastavite tako. Hvala puno, momci. I od mene isto 5. Tako da nema šta. Imate još jednu? I još jednu karticu i završili smo igru. Idemo, posljednja. Postoji li neka stvar u koju verujete, a svi misle da ste poludeli? Pa, nas dve verujemo u te energije. Dakle, ja verujem da ja sama kreiram svoju sudbinu, da je možda svima nama nešto zacrtano, ali da se ja bukvalno sa svom sudbinom, kako da kažem, borim, to jest ja odlučujem u koju stranu će ona ići i da ja privlačim određene stvari. Dakle, ukoliko sam stalno tužna, depresivna, nervozna, besna na druge, meni je logično da ću samo privlačiti i ljude koji će buditi u meni takve osjećaje kao i događaje. Da, znači... A ukoliko radim na svojoj energiji, da ona bude čista, zaista... da imam uvek dobre namere prema svima i prema sebi, mislim da će mi se i to vratiti kroz druge stvari. Da, mi verujemo u znak univerzuma. Znači, kako zračiš, tako i privlačiš. Tako da je mnogo bitno i kakve su naše misli, jer će nam takav život biti, jer mi kreiramo svojim mislima i svojim postupcima život. Tako da, eto, rekli bismo da verujemo u te energije i da sve zavisi od nas. Neko se sa tim ne slaže i pomiren je. Neko se pomirio sa tim da će on baš tako živeti, ali ja ne mislim da tako treba biti. Da.
Ali verujete možda, ne znam, u manifest neki? Da, bukvalno često i radimo i mi sve to. Znači, afirmacije, te neke vizualizacije. Pa i evo, poznati sportisti tako uspevaju. Jeste, Tako da mislim da treba pričati o tome i da treba stvarno verovati u to. Eto, ovo je super pitanje. Da je sve iz glave, tako da super. Ili još jedna petica? Istina jeste, za mene je opet. Da, ja prvi verujem u pozitivnu afirmaciju i kakve su ti misli i takav ti je život, tako da ja tu skroz se tu poklapam s vama, tako da i od mene petica. Ekstra, baci 5 za petice. I ovde smo osvojili 19 poena od mogućih 20, što znači da ukupno imate 49 poena. Odlično, mi smo zadovoljne. Kako vam deluje do sada? Jeste se malo opustili? Ekstra, stvarno super. Da, opuštene smo. Odlično se snalazite, stvarno. Hvala. Majke. Kao da ste došli spremni. Kao da smo vam poslali ta pitanja. Dobro, da. Pa iskreno i super su, stvarno su zanimljiva pitanja, može mnogo da se kaže i da ne bude samo ono kao čus i... Super. Ne, ovo je odlična igra, za upoznavanje, za društvo, za tako dalje. Ovo se malo i drugačije igra, ima sad više karata gde, ne znam, prosleđujete odgovor na neko pitanje čoveku pored sebe, preko puta. Da, na primjer, odlično je prvi put da se igra u društvu, u smislu postoji neko pitanje, uporedite svaku osobu u prostoriji sa nekom životinjom. I onda kao, znaš, zanimljivo je pitanje. Deskriptivna su pitanja, tako da je super. Ja sam slične neke kartice videla. I da je to super i u radu na sebi, da se upoznaš bolje sa bližnjima. Tako da super stvar. Radite u slobodno vreme osim influensa? Ne se bavite još nečem? Da, pa mi smo inače treneri i zaista tu imamo puno posla. Držimo i personalne ili poliindividualne treninge u teretani, uživo, ali takođe i u kućnim uslovima držimo treninge. Znači lice u lice, to je preko telefona sa klijentima i to je kao uživo samo preko telefona. A pravite izvinite što sam da prekinuo, i plan treninga, plan ishrane? Tako je, bukvalno imamo tu dosta i da držimo treninge uživo, online, takođe samo da napravimo plan treninga po kojem će taj klijent trenirati i pravimo i plan ishrane, to jest, kako da kažem, prodajemo neke naše recepte koji su super i proteinski i zdravi, gde je bukvalno sve nutritivno bogato i dobro. Da, to je naš posao u slobodno vreme. Volimo da odemo u prirodu, često i van Beograda, da planinarimo, takođe i da vozimo rolere, bicikli i ostalo. I obožavamo isto da igramo te društvene igre. Znači, smanjujemo telefone, to jer smo svakodnevno u kontaktu s ljudima i onda tehnologija mora da tu bude. Da, ali mi baš minimalno tu tehnologiju koristimo. Da, pogotovo kad imamo slobodno vreme, baš se trudimo da odmorimo svega toga, jer znate i sami, vi ste u toj priči, da to stvarno psihički umori čoveka. Ali eto, okreneš se prirodi, društvo, volimo da izađemo. Ljudi ne vezuju to za nas, jer misle da ako mi živimo zdravo, da smo dosadni i da nas, ne znam, takve stvari ne raduju, ali mi obožavamo i da se sredimo i da izađemo, da igramo. A gde volite da izađete, kad smo kod toga? Koje vam je omiljeno mesto? Pa najviše volimo mesto, nego možda, ali možda te žive svirke, znači gde su lepe, gde je lepa muzika i onda to najviše volimo da i slušamo i... Da, kao manje smo po klubovima, ali sad je praviše tu komercijale i ne prija nam to puno, jer ne slušamo puno komercijalu, samo pojedine pesme koje nam se zaista svide, ali zato su tu žive svirke, Action hit, neki ovako naš pop, stari, obožavamo stare hitove, tako da eto, prvi smo koji ustanu i igraju. Evo i mi imamo jedno mesto da vam preporučimo, pošto to volite. Jedan naš prijatelj je otvorio skoro kafić, nalazi se kod Saborne crkve, zove se Andreas Bistro. I tamo imate bukvalno sva pića i od zdravih do vina, ali verujem da to ne pijete svakako. Da, pijete, konzumirate alkohol? Da, nismo kao sad nikad. Znači, povremeno popijemo, ali ne volimo puno ukus alkohola sad. Ovde imate divna vina, stvarno. Super, pa mi najčešće vino pijemo. Ako želimo najčešće vino. I on uglavnom jednom nedeljno pravi žive svirke, pevaju se super pesmice. Mi smo bili baš sada u petak i divno. Pa eto, čisto da znate, ako nekad prođete, da možete tamo da se... Hvala na preporuci, sigurno ćemo se vratiti. Super. Hoćemo dalje?
Jesmo li spremni za treću igru? Spremne. Uvek, ajmo. Ova Sad ćemo ja. igra se zove Planeta tame. Ovde ćete imati 4 pića koje ćete probati. Svako piće ima 2 sastojka. Obe ćete držati povez na očima i obe možete degustirati, pomirisati, doći do zajedničkog zaključka šta može biti to. Sve je zdravo. Sve je zdravo, nemojte se brinite. to je Ništa nije životinjske prirode takođe. U nekom slučaju, da vam se slučajno nešto ne svidi, uvek možemo pošljemo porukicu, preskočimo da vam kažemo, ali ne verujem zato što su jako lagana pića. Pa da, mi imamo razvijen dosta njuh i nas za sve osjećamo, ali ukus i malo nam se mešaju, pa ajde baš da vidimo. Pa dobro, sad su vas dve, pa možda ako imate dilemu. Tako da, molim vas stavite poveze. Samo da ne zeznemo frizurice. Super. Hvala. Imate te kao mačkaste oči. Da, baš lepo. Dobro. Ja sam stavila ti. Pa da, ja. Čekaj Tako, ne vidite. Odlično vam stoji stvar. Hvala. Sad nema šanse da bi neko prepoznao koja je koja. To je sigurno. To da. Dobro. Sad pitajte, pogodite ko je Natalija, ko Da, je... sad napišite u komentaru ko je Natalija, a ko je Julija. Možemo se pre... Može. Jel treba da uzmemo i... Da, evo sad ćemo mi dati. Jedna pa druga. Slovo, evo ja ću... Ručicu ispreuđi. Čekaj. Neki... Evo. Aha, tu sam. To. To. Dobro. Znači mogu da mirišem i Da, sve. naravno. Može. Osjeća se neki citrus. Dobar nagovaš ti. Limun. To je limunada. Hoćeš da daš... Mislim da je samo limunada, vidi Julija tipa. Šta Da, mi? mislim da je samo limunada, da nema neke pomoranče. Možda mi je kiselije malo. Ne znam da li je limun i voda ili limun i kisela voda. Joj, pa ne znam. Malo, daj da probam još jedno. Ne, ima nešto, ja mislim, pored limun, ali nisam sigurna šta. Pa ne znam, rekla bih obična limunada. Da, to ćemo Hoćeš da reći. usliš ili? Pa to je Čekaj ću, to. evo ovako ću. Tačan odgovor, devojke. Limun i voda. Baš je To su jak. dva sastojka. Da, baš je jak. Da. I ovde ste osvojili 5 poena. Super. Ste Jeste spremni za sledeći rečenicu? Ako hoćete, hoćete vodice. Evo da Da, počnemo. hoćete, ali nema potrebe sad. Šalim se, jesmo. Idemo dalje. Evo, Ovako. još to ovo jak miris, čekaj. Po mirisu bukvalno ne znam. Malo gušće. Joj Bože. Ovo je bukvalno paradajz. Kao sos, kako se to kaže? Čekaj, ja da Pa vidim. tako se kaže. Mislite na pelat ili? Čekaj da nam proba Juca. Pa može i to da bude ili običan samo, ali osjećam i origano. Ovo je bukvalno pelat za picu. Naravno vegansko, ljudi. Šta misliš? Pa da, paradajz i neki začin. Ne, taj začinje. Da, Paradajz ja ste taj- pogodili. Origano tačno. možda. Pa jeste, origano je. Probajte još jedno. Hoće da nas bune, origano je sigurno. Daj. Ja bih rekla origano. I paradajz, bukvalno. To nažalost nije tačan odgovor. Stvarno? Ovaj drugi sastojak je bio bosiljak. A bosiljak. Ali To je blizu je slično, svakako. Da, to je sve blizu je slično. svakako. Ali svakako i Dobro. dalje ste Ovo je prvi. polovično, tačno. Tako je. Idemo dalje. Ajde. Idemo na treće pićence. Da vidimo kakve ste ovdje. Dobro, mislim da je ovo grej, odmah po mirisu. A po ukusu? Daj. Mislim da je samo grape, bukvalno. Da, ja bih rekla 100% grape. Grape i kisela. Sigurno. Stvarno. Da, probaj. Ajde, probajte Znači, još nije jedno. samo grape. To je razblaženo. Jeste kisela, da. Da.
Da, Konačan odgovor. Da, to je konačan odgovor. Tačan odgovor, devojke. Eto, bravo. Baci mi 5. Intuicija, to. Odlično vam ide. U ovoj igri imate Za sada. 2 od 3 tačna. I idemo na posljednje piće. To je malo... Ovde, ovo vam se možda neće toliko svideti, ali da vidimo kakva vam je tolerancija. Dobro. Ali nije ništa ekstremno. Nemojte ništa se briniti. Može, evo sad će Nikola dodati posljednje piće. Dodaj isto uzmi ti. Samo sa ovim nemoj da se poliješ. Dobro, Neće hvala se na opet. upozorenju. Znači, neka mešavina puno sastojaka. Nije, dva Ne, su. isto su 2. Joj, baš. Dobro, probat ću. Neki začini poznati su mi, ali... A sa čim, kao sa vodom ili? Da, voda je. Evo ga. Ne mogu da... Joj, da, Mnogo mi je poznat. Jeste sigurni da je voda? Da, mislim da je voda i pomešani neki začini. Još to je ružno ovo. Ja stvarno ne znam, bukvalno, ne znam ni šta da lupim. Pojedinačno mislim da ih volite. Ovdje ima belog luka. Tačno. Bravo, Natalija. Mislim da to piće koje je zapravo tu, vi volite da pijete. Volim, ovo ne volim da pijem. Znači piće, znači nije voda. Da, na piće. Nije samo voda, pravi se od vode, ali nije samo voda. Ali ovaj beli luk i voda. Nije voda. Kako? Možda onako neki celer ceđeni ili tako nešto. Mislim, gledajte, jeste voda, ali nije konkretno samo voda. Nego nešto što se pravi sa Da vodom. te probam još jednom. Polako. Kako se voda pravi? Ne, sa vodom. Ne znam stvarno. Evo, daću vam još jedan hint, pošto ste poslali poruku. Da bi se to piće napravilo, voda mora da se zagreje. Čaj. Tako je, tačno. Čaj i beli luk su bili sastojci. I ovo je čaj od nane. Od nas. Znači, od belog luka se uopšte Nana nije osjetila. Da. Tako da možemo da skinemo poveze. Pa dobro smo prošla. Odlično ste prošli. Pa ova pomoć je bila. Jeste. Eto. Osvojili ste 15 od 20 poena u ovoj igri. I imate ukupno 64 poena. Kidamo iskreno. Stvarno svaka čast. Da, imate dobre, Natalija pogotovo, ona uvek pre nego što nešto uzme da jede pomiriše. Ja to prvo izmirišem, pa tako. da, dobro Pa čuvaj. rekla je da imaju perfektno čulo mirisa. Niste pogrešili. Odlično. Super. Hoćemo da idemo dalje. Ajmo dalje. Prelazimo na četvrtu igru. Ona se zove Planeta Misterije. Ovo je igra gde pogađate ličnost i možete da postavljate pitanja, to jest poenta da postavljate pitanja, ali za svako pitanje vam se oduzima po 5 poena. Aha, dobro. Tako je, znači poenta je da postavite Što što pre da manje pogodimo. pitanja. Apsolutno. I pitanja moraju biti, na primjer, da li je ovo muško. Znači ne može da bude da li je ovo muško ili žensko, nego da budu specificirana da ja mogu da odgovorim sa da ili ne. Razumem. Tako da ja i on smo zamislili osobu, možete bilo koga pitati pitanje koje želite i mi brojimo koliko ste pitanja postavili. To je to. Može, da krenemo. a mi ćemo prvo konsultovati. Naravno, kao uvek seko, ajmo. Možete da krenete. A kako da se dogovaramo da se Nema čuje? veze. Možete. Da li je... Vi međusobno izrecite. pričajte šta hoćete. Vidjeti koji je pol, znači da li je muško da... Dobro. Da li je muško? Ta osoba Jeste. muško. Jeste. Hoćeš da pitamo da li je sportista neki ili... Ajmo baš konkretan sport. Ili ne, bolje sport. Ne, bolje sport. Ajde. Pitaj. Pa pitaj. Da li je ta osoba sportista? Jeste bila, možda ne više, ali bila je nekad. Dobro. Ajmo sad konkretan sport da bismo Može. znale.
Da li je bio košarkaš? Nije. Sad kako sportova da dobijemo minus 1000? Znači neki Da li bivši je i dalje sportista. živ? Jeste. Znači neki bivši sportista. Pa da, znam. Koji se nije... Da. Dobro. Stani s pitanjima. Da pitamo da li je fudbaler bio. Hoćeš sad svaki sport? A šta da radim? Kako drugačije da... Samo da razmislimo. Moj savjet je da otkrijete i na kom prostoru je bio popularan. To vam možda nije loš hint da znate u kom smeru da razmišljate. Ajde, pitam te to pitanje. Samo moraš da mi specificiraš da li misliš na Balkan ili misliš na svet. Da li ga, znači, ceo svet zna ili ga zna samo Balkan? Da li ga ceo svet zna? Zna ga. Znači neki strani. Ćemo da pitamo na što za fizički izgled. Pa šta? Pa što i to mi ne bi ni pomoglo. Da, šta bi ti pomogla? Ja bih pitala intuiciju, kaže, da li je bio fudbaler? Nije bio fudbaler. A što nije? Šta i? Ko zna ko je to? Da. Koliko imamo? Minus 1000 ili minus Ne, 5? možete. Postavili ste samo 5 pitanja. Pa mi smo već mogućih 20. postavile. Ja bih vam savjetovao možda da se pusti jedna porukica, da vam damo jednu dobru smernicu. Eto, može. Ajmo porukicu. Mislim da je to najbolja ideja. Tako je. Znači 1098 na 303. Ne, 1090. Ne, 9-8. 9-8. A, ja sam nekome drugom. Nema veze i njemu Sa znači. neku Jelenu. Eto, pustila sam poruku. Svaka čast. Može pomoć. Može. Bavi se, to jest, kako smo rekli, bavio se industrijom u kojoj ste vi. I takođe, to je možda još bolji hint, takođe i jako popularan glumac. Znači, on je sigurno... Ako bavio se u znači influence, ne. Ne, pa fitness trener. Fitness možda. trener. Da li je fitness trener bio ta osoba? Jako slično on je bio, ja mislim, više lifter. Ne, bio je takmičar. Neki bodybuilder. Bio je takmičar. Tako je, bio je takmičar. Dobro. Ali sada ga ljudi znaju kao jednog jako popularnog glumca. Znači, da li se to sad se on, znači on bavi Ej. glumom? Schwarzenegger. Bravo! To je tačan odgovor. Jeste. Svaka bravo, čast, svaka bravo. čast, svaka čast. Bravo. Pogodili ste iz 5 pitanja, pošto ste poslali poruku pa smo vam dali hint. Super. Što I jedna znači, pomoć. što znači da ste izgubili od mogućih 100 samo 25. Što znači da imate 75 poena plus još 20 za planetu. Znači u ovoj igri ste osvojili 95 poena. Super, Ekstra. I super je vaša pomoć. Inače, evo da se baš nadovežem da on, Schwarzenegger, je na biljnoj ishrani. Stvarno? Da, i baš smo pisale to što on pričao o tome koliko im meso nezdravo i nepotrebno i da on baš uspeo u tom sportu kada je prešao na biljnu ishranu, kada je smanjio skroz konzumaciju životinskih proizvoda, jer je time dobio mnogo više energije, snage i brže su mu mišići se oporavljali i rasli, tako da ste uboli za nas. Da, i on je baš istekao da se mnogo manje umarao i zato je krenuo da postiže velike rezultate. Ovo nisam znao iskreno. Zato smo znali. Znači našli smo zajedničku stvar između vas i Arnold Schwarzeneggera. Ako nas gledaš, if you watch this, dobro. Pošalješ poruku, da. If you watch this, follow us. Odlično, devojke. Hoćemo dalje? Može. Stvarno ste neverovatne. I igramo posljednju igru sada. Već smo došli na Najsledi za kraj, nadam se. I ova igra se zove Planeta vremena. Johnny će uzeti štopericu i merit će vam 3 minuta. Imate 3 minuta da nabrojite top 10 najpopularnijih rasa pasa.
Tako da kada on bude pustio vreme, vi možete da krenete da pogađate, mi ćemo vam pričati. Ako se opet negde ne snađete, mi stopiramo vreme, damo vam hint, pošljemo porukicu i tako dalje. Može. Jeste spremni? Može. Ajde, pričaj. Idemo 3, Maltezer. sad ide, 3, 4. Maltezer. Nije. Nije na listi. Bišon. Nije na listi. Najpopularnije. Samojed. Nije. Nije ni on. Onaj Bu, ja mislim da se zove rasa. Nije. Nije. Rottweiler. Tako je na 7. mestu. Eto. Možda retriever zlatni. Bravo, to je 3. mesto. Pitbull. Nije. Nije. Sharpei možda. Nije. Nije. Husky. Nije ni husky. Pudla. Bravo. Bravo. Na 5. mjestu. Na 5. Dobro, hoćemo neku pomoć? Može. Stopiramo vreme. Brzo pomoć, ja ne znam više koje rase postoje. Hoćemo slično kao zlatni retriver. Mislim da znam. 3, 4. Kako? Labrador. Tako je, on je na 2. mestu. A ovo na drugom. Mislim da ni pola nismo rekle. Rekli ste 4. Pa da. Gledajte onako globalno. Shih Tzu. Nije. Pekinezer. Nije. Evo daću... Patuljasti pinč. Nije. Daću mi jedan hint. Francuski. Bulldog. Bravo, on je na 1. mestu, on je najpopularniji. Eto. Može. Jesam rekla šarplaninac. Jesi, ali ovo je, rekao bih, slično, nemački. Ovčar. Da. Dobro. 4. mjesto. Oni mali, kako vidim se šta ti zove? Oni Piše se mali, vesti. Natalija, baš mali. Pa ne koji znam mali kako se ras. zove. Vreme, Johnny? Koliko je? 1 i 24. Joj, požuri. 22. Hoćemo opet pomoć. Da, može još jedna pomoć. Može. Koji je drugi deo imena francuskog na prvom mjestu? Francuski. Šta je na prvom mjestu, šta smo rekli? Da, pogodili ste to. Bulldog. E? A drugo francuski. Ne, samo to drugo. A, bulldog. Tako je. 8. mjesto. Dobro. Pogodili ste 7 rasa. Patuljasti pinč. To smo rekli, nije. Evo, ja više ni ne znam. Labrador. To sam rekla. To ste rekli. Pošto smo rekli francuski i nemački, šta je američki? Ovča, ne, to je nemački. Na S. Ne znam da ste vidjeli, ja imam tu kuću. Da, on ima to kući. Joj, pa ne. Vreme. Još Ne 35 sekundi. To stvarno ne znam. Američki Stafford. Bravo. Stafford. 10. mjesto. Eto. Imate još 2. Ajmo brzo još 2. Ajmo pomoć opet. Hoćemo opet pomoć. Važi. Mi šaljemo porukice. To bismo svakako radili. Naravno. Ajde, ne. Hoćeš ovo što je duguljasto ili... Ja, doga. Hoćemo da nemoj, pa krenemo? nije pustio Nisam još vreme. pustio. Pusti, reci kako god. Ima velike uši, na primjer. Joj. Na B počinje. Bernardine. Nije. Nije. Devojke, ostalo vam je još 10 sekundi. Znači, prvo slovo B, drugo I, B, I, Nema veze, ne znamo. B, I, G. Beagle. Tako je. Da. Ajmo, još jedno. Joj, Isteklo to vreme. nam je, znači jedno nam je Jest. ostalo. Ej, 9 ste pogodili. jedno ko nijedno. Da, tako? progledat ćete nam kroz prste. Ostalo vam... A koji je bilo? Na 6. mjestu je ostao jazavičar. Ja. A tu su oni duguljasti, jel Yes. da? To smo mislili da vam pomognemo tako ili na Odmah bih Biglu. znala da ste nam doneli ovaj bikl koji ne zna, ali nema veze. Dobro, ali ste imali 9 pogođenih, jel tako? Tako je, to je još 90 poena. Odlično. Tako da dajte da Bravo, ja to Nastro. saberem. Bravo. Koliko smo imali? Znači ovdje je bilo 90. Ili smo prošli test. Sad ćemo da vidimo kada Nidža sabere. Znači u prvoj igri ste imali 30. 30. U drugoj
ste imali 19, to je 49. U trećoj ste imali 15, to je 64. U četvrtoj 95, to je 159 poena. I u posljednji 90. Tako da... 249. A koliko ukupno? 350. Znači, ukupno ste imali 249. Super, mi smo stvarno zadovoljni. Svaka čast, stvarno pokazale ste se u neverovatnom svetlu. Hvala vam. I nama je baš prijelo, tako da drago mi ide ovaj humanitarnog karaktera. 2 lepe stvari su se spojile i super. 4 lepe stvari. Da, bez lažne skromnosti. Tako je. Kakvi su vam planovi za dalje? Šta planirate? Kakvi su vam ciljevi? Imate li neke projekte i tako dalje? Pa svakako da istremo ovim poslovima, da možda malo više putujemo, da eto nađemo više slobodnog vremena, ali ovako u nekoj bliskoj budućnosti nešto naše da otvorimo što se tiče svega ovoga što i promovišemo. Tako da vidjet ćemo, ali zaista smo zadovoljne sada, znači baš na ovom mestu gde smo. Samo da napredujemo i najveći plan je dočekujete brand fitness bliznakinje, gde će biti i sportska odjeća prvenstveno, a posle neke druge stvari, ali ne želimo da otkrivamo još ništa, ali otkrile smo već, pa eto. Ekskluziv. U bliskoj budućnosti. Ne, pa prelepo. Super, devike, ništa. Hvala vam što ste bile. Stvarno, bilo je zadovoljstvo. Nadam se da ćemo da se vidimo u nekoj budućnosti opet. Igrat ćemo basket, to smo se dogovorili. Da vidimo kako vam je znanje. Tako da... Ali verujemo da je dobro, kao što je bilo. Yes. Ili mi da vidimo kakvo je vaše znanje. Ili to, pazi. Ili možda je vreme da vi nas testirate tamo, pošto smo mi ovde vaše znanje. Eto, vreme je sad mi vas. Hvala momci, super nam je bilo. Nastavite, podržavamo vas, pa sarađivat ćemo ponovo. Hvala vam. Ništa, ljudi, vidimo se u sledećoj epizodi. Hvala.